Ljudi moji, lajkujte svi ovaj video i dobijte 1000 eura od Impeta. Znači, braćo moja... Pa ti konjino jedna, nisam ni one pare dao da dam ljudima. Pa halo, što ti ja imam dajte? Ja sam tebi onda rekao da ne dam pare. Uglavnom, ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Lajkujte video, lupte subscribe, upalite to zvonce. I što ja znam, Impe, ima... ima još nešto, bolan. Šta ima? Pa danas u 3 sata live na trugu, link dole prvi u deskripciji, znači dođi obavezno, brate moj, nemoj ni slučajno da si starim propustio, izvinite što malo bagujem, ali nema veze, uglavnom... Baguješ ti inače, kvaljena, šta je? Halo, majmune, baš baguješ, uglavnom, Impe, vidiš ti šta ovdje piše, aj pročitaj. Kao posljednji, pobjegne iz kaktusa, ne znam da ti čitaj. Ko posljednji pobjegne iz kaktus labirinta gubi 100 eura majmuna od jeda. Znači, Impe, halo. Nemoj bogat da ja neću izgubiti. Slušaj, ovo što imaš ljudima dati 1000 eura što su lajkovali video, aj to i nekako. Ali na sve to, ako izgubiš 100 eura, pa to je onda stvarno previše. Jel se slažiš sa mnom? Slažim se. Uglavnom, ljudi moji, vrijeme je da poštijemo, ali gdje se počinje? Stani, bol. Što ne? Ovdje moraš za vrata, stani, vrat se. Vidi, kad prođeš kroz ova vrata, ljudi upali lajk, razumiješ? Aha, može, ljudi, pa dobro, oni su već upali lajk. 4, sad! Evo ga. To je to, ljudi upali lajk. Jeste lajkovali, jeste, normalno. Pretplatite se obavezno na moj naš onitom kanal, bihaj čao. Tako je, znači, znaš šta me čudi? Šta je? Znaš šta me čudi? Šta te čudi? Čudi me to, buraz moj, šta je ovo, Rocky? Kako ćemo pobjeći iz laverinta konjno jedna? Pa ne znam, nija, nego, stani bo, kakav je ovo laverint, šta je ovo, ljudi? Impe, men se čini da mi zapravo moramo da skačimo po ovo. Mi moramo da skačimo po laverintu. Ovo je zapravo laverint, razumiješ, alo dozgu. Uglavnom, znači, znate šta sam htio da kažem malo prije. Čudi me to što nisi reklamirao svoj Instagram. Tako da ljudi moji zapratite Impe na Instagramu. Ne reklamiram ja to ko ti. Dobro, zapratite onda mene na Instagramu, ne morate njeg, nemoj me udarati majmunčino jedna. E sad, Impe. To je ovo što nadne, aj vi, aj. I, ali znaš šta je fazom, buraz moj? Meni je nešto malo čudno. Čudno mi nešto, buraz. Šta će biti čudno? Pa čudno mi to što nisam što bukvalno mi se gubi ovaj hangbar. Hangbar? Kakav hangbar? Pa kak zove ovo govno, ovi bačići, bole, na to sam mislim. Pa mora da se gubi, tako i treba konj nadne jedan. Opa, a za... Ej, jao, ja pade. Jesi smotan. A šta je ovo crveno, Šone? Šta ja znam, majmune jedan? Znači, ja se pitam. Sad čekaj. I jao, Impe, gdje me je vratilo? Gdje te vratilo? Ja sam se zebo, ja sam sam sebe vratio. A ti smotan čovjek, ja ne mogu da vjerim. Jo, ljudi moji, ma ja ne mogu da vjerim. Znači, kakav sam ja budala, pa to nema nigdje. To nema nigdje, dobro je, živi smo, umrli nismo. Znači, lagano, Impe, kako ide? Šu, dobro je, health sam regenersu, šo nadne, brate. Boga, ti pa, kako se regenersu? Pa imaš na to crveno ostaneš. Uj, budali, potinut ćeš konjine. Impe, srce ipu imam još, da li ću preživit do crvenog? A, neću imam šansi. Aj, jebi ga. Impe, halo, mene neko tuli, zamal opet da krenim tam na ovu stranu. Aj, Šone, haj samo pravo, nemoj da ideš na tu crvenu, ja mislim da možeš stići. Aj, skok. Ti misliš da ja mogu stići? Skoč, ajmo, skoč. Dobro, čekaj malo da se regenerišim, ajde, dobro je, barem još pola srca sam dobio. Opa. Ajmo još malo, koliko ti ostalo? O, Impe. Oj, dobro je, 2,5 srca, dobro je, sve u redu, ljudi moji, preživili smo, marš majmune jedan, nemoj da me vidjaš majmunčino, konjuždaro jedna, opa, ljudi moji, obavezno dole u komentarima, ocijente, eto vidim kako lagano ide, ocijente ovu mapu od 1 do 10, iskreno, men se za sad sviđa, malo je neobična, i evo ga, sad se regenerišem, šta, ja jesi smatam, pa kako ne znaš tako skoč, čista nula, konjino jedna, 100-0 majmune jedan, a nemoj da, sto ne volja, boga ti se ne sviđa. Eto vidim, pa dobro, ne bi se ni meni sviđala kad toliko puta poginuo, da vam budem iskren, ljudi, ja mislim da ću ovo sada prijeđim. Znaš zašto sam ja poginuo, znaš što sam ja mislio da si ti i da sam ja ti. Slušaj konju, slušaj majmune jedan, znači ovo nije u redu, nije fair, nije ni pošteno. Znaš ti za to? Šone, slušaj me, Impe sad pali mod Impe i prelazi odmah, gledaj sad, opa. Mod Impe, kakav će to mod? Ljudi moji, izvinite, ako čujete tastaturu, nije do mene, mislim je do mene, to je više do tastaturi, nek što je do mene, ja prešao im padne. Eto ja sam prešao, pali Impe, mod Impe, ja ću. Što te ne udari, morao sam te udariti, izvin. Ja mislim da sam te udario sad. Tik, nemoj, staj, bolje ti je bjež, bolje ti je bjež. Ovdje neki novi ovi zezanci ovi, neki novi, neki žuti blokov. A vidim, ne zanima me, Šone, brate, idem da pređe. Pa Impe, nemoj da te ne zanima, buraz. O, eto prešu Impe. Pa ja imam srce, kako ću prijeć sad? Eto, crveno, Šone, crveno. Pa gdje je crveno, Crveno, iza, crveno, iza. Aha, ajmo, prova.
E, jebi ga. I budalo. Marš majmune jedan, nemoj me nervirat međedno jedna. Ljudi, moji ljudi, ljudski, level četvrti, dobro. Što ne? Level četvr vamo, biraju se vrata neka. Level četvr biraju se vrata, kakav vrata? Ajde, dođi da vidi, dođi da vidi. Pa šta dođi, kako da dođi, majmune jedan. O, Impe, šta levela ima? Ajde sad ponovo, konjino jedna, hajde. Što ne? Yes! Pa gdje si ti? Ovdje slone jedan. Pa halo, ne znam, izgleda da kad jedan prijeđe prešla su obojica. Mislim obojica, to hoću da kažem. Pa ja sam, pa Impe tebi pomaže, pomaže. Šta ti meni pomažeš, bal? Čuj, šta ti pomažem, pa ja ti sprešu, a nis prešu. Jesam prešu, ali nisam prešu. Dobro, ima i to kao pomoću ja tebi možda, pa to se nikad ne zna. Prijatelj, dobro je. Ovo sam uspio, šta je? Ništa, ništa. Opa. Opa, šta je budalo? Ništa, aj prijeđi. Pa bjaž, sklon se. Ajde, sklonio se. Op, dobro je, ovo sam uspio. Laganini i kaže try again. Impe. Šta smiješ, majmune? Pa evo Impe prešlo. Ja sam vrata, jel tu 100%? Ja, ja sam bio sklon. Ovo je levela 5, brate, moj 5 vrata ima. Dobro je, bogat, lažiješ. Bogam. Lažiješ, jo, ljudi moji. Lazneš ti, majmune jedan, ne ja. Opa, kaže ovako, ljudi moji. Znači, Impe, zašto se nisam regenerirao? Zašto nema ovdje torti? Zašto ne mogu ovdje da jedim? Pa nema, zato što moraš na ono tamo žuto vidiš. Čekaj, gdje je žuto, jebote? Ima žuto negdje. Pa neće stići, ljudno. E, pa evo i crveno ovdje. Pa i crveno i žuto. Opa, dobro je, uspjeli smo. Za sad ovo nije teško. Dva Impeta. Impe, koja su vrata? Koja su vrata, kaže nisu. Opa. Bogat nis, lažiš govno jedno. Koja vrata, koja su vratašca. Ja idem opet ovamo pa ćemo da vidim. Jesu, lijeva, lijeva. Impe, taman da priđem, pao sam. Ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Znači, ali šta da se radi, pa priče ovo što radit. I ja vam kažem, dobro je. Gdje si Impe? Evo me na ovim desno skroz vratima, nisu ni ona. Bogati, desno skroz, kako desno skroz, kako te ne vidim? Impe, pao sam opet. Pao sam opet, ljudi moji. Kad smotan. Jesi ti to prešao, Impe? Ma ako pao prešu... sam i ja, ne isam imao više dovoljno bogat srca. To je bitno, to je bitno, to mi se džasni. Pa šta bolam što, kako što, međedno jedna. Hajde, turči! Ej, jesi smotan, moram da te čekam. Ti skri, majmune smotani. Što sam ja sam kriv? Pa čuo sam iza da još neko umire, pa sam i ja počeo da umirem. Mislim, onda sam pao skroz. Impe, ja evo ih ova vrata su prešu? Šone. Jesi prešao? Molim te prijeći. Uzmi checkpoint. Evo, sad ću. Jesi li prešao? Nisam. Pu govna, jedno lažimo. Mene našao trulat. Koja su vrata na kraj? Treća, majmune jedan. Koja treća, bolan, kako treća, šta sad, znači treća? Stani, jedan, dva, četvrta. Ljudima, ja ne mogu da vjerujem. Ej, joj, ne znam koja su znači, one vrata. Znači, to je to bitno da si ti prešao. Znači, majmune, ja sam level 6, majmune. Pošteno. Pošteno, znači, burazeru moj. Mrštonino jedna. Marš, majmunino jedna. Molim, šta pričam, ja nemam pojma. Uglavnom, svemu. Ajmo Impe. Ajmo Impe. Pa tako u blizu vrata, jel moguće, ljudi moji, da padam na ovako ljubim levelima. Vidi, traja gen, kako ga trajno na gen, joj. Šta je, traja gen, jel? Čekaj mene, čekaj mene. Nemoj materi prije. Ej, nije ni srednja, ja ne mogu da vjerujem. Ja ne, joj, da ne bijem ovo nogom u glavu. Laži, ješ govno jedna, znači srednja su. Nisu srednja, konjino jedna, nemoj džaba. O, Impe, srce imam, ako nisu. A, zadavit ću te. Ne interesuje me, ovo se računa ako da sam prešao, nema teoretske šanse. Šta je bilo? Ej, ja sam... Bićeš u klipu, bićeš u klipu, znači taman da skočim na srednja vrata. Konjino jedna, eto prešao sam. Sve u svemu, ja sam prezadovoljan, znači prešao sam, pade opet. Ja prezadovoljan kad Impe prijeđe. Pade opet, marš majmune jedan. Marš majmune, ja sam bio prešao, nek sam me ti izrezao. Ti da sam jedna nisi prešao u konjino. Kobola nije, nije, laži iz govno. Laži iz govno jedno, znači nemoj jes mi govna, među jedna. Opa, dobro. Jesmo li prešli ovo da vidimo? Ma to Impe, ma to svaka bogat čast, idemo dalje, Šone, ne. Znaš koji level? Vidim, level 8. Bravo, level 8, eto ne moraš da pokušavaš, kako, ajde ovdje. Ali mi objasni, kako prelaziš tak lagan? Znam da skačem, konj ne. Pa ne, kontam, ja znam da skačem, ali ne znam da skačem. Ali ne znaš ja tako koja. Pazi ovo, ja padnem uvijek pred kraj negdje. Ma zato što smotan, potrud se da ne padneš na kraju. Marš majmune jedan smotan, dobro. Je veliki. U Impe, speed sam neki dobio, opa. Ne, kas dobio? Speed dobio neko ubrzanje jebom u jam, a ne, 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 speedove neke spominjati. Lajkujte video, braćo moja, znači kako je spao. Lajkovali su oni video, gdje šuti, napišite nogom u glavu, pusti me da se koncentriš na sad. Šuti Impe, evo ja sam se baš koncentriš, ja sam malo sutra. To, jesi smotan. Ljudi moji, ne znam šta da, a Impe, pa ovdje još levila ima.
Čuješ ti mene, majmune? Šta si rekao? Pa još levela ima konjino jedna, konjino ona jedna. Konju jedan, eto pao sam. Jesi pao? Dobre, hvala Bogu. I ja sam. Slušaj, polako, ali sigurno ovo do sad nije bilo teško. Međutim, ovo sad, i sudeć po svemu, znači kako je krenulo, ja mogu da izgubim tih 100 eura. Ali Bože, može šta da se rada. Pa ako ovim tempom nastavim, ja ne mogu da vjerujem. Pa ja opet sam smotan. Pa kako, na koji fazon, Rocky? Pa ne znam, ja mogu realno reći da smotan i gotovo, nema druge. E, slušaj, majmune, poljubiš ti mene u dupe. Ja tebi da kažem. U čije? Maltine lanu. Opa. Da! Na kraju sam pao, Šone, na kraju sam pao, jesam boga, nisam na kraju pao. Pa kako će ovaj pretposlednji džambolan? Kakav pretposlednji? Po onaj pretposlednji. A zato što moraš speed uzeti, znaš. Joj, Bože. Speed da budeš brži, kontaš. Ma nema ovo pojma, ljudi moji, polako, ali sigurno opet ja kažem, ovi su level sad već dosta teži. Znači, onaj nisam mogao da priđem kako treba, kamo lovi. Pa ja živ ne znam šta ću i kako ću, šta je? Šone. Mogu te nešto zamoliti? Nemoj me moliti ništa, bokserom ću te udariti. Šut već sam... Na sekundu ne pričaš, konju jedan. Oj Bože, pa ja možda kad ne pričam, možda bi ja prešao, ima i tog, jedino da probamo. Ma ne mogu pokušati, kako ću pokušati kad padam? Kako ću pokušati kad padam, pitam. Daj prič, materi, prič. Pa kako da pređem kad ti prič? Gde se malo, ajmune, gde šut malo. Majmune, šuti, dobre. Gdje ću sad? Oj, jave, oj, vićeš za ovo. Vićeš za ovo što sam pokušao gurnu, znači... Opa, dobro je, prešao ja. Impe, šta si mi došao ovdje? Šta si mi došao me zajebavat ovdje i onako ne znam kako ću? Nema šanse da ja uspijem, Šone. Bježi. Bježi ti. Marš ti, ja ću prvi. Ja ću tam, hajde, čekaj. Hajde. Dobro je, došao sam do ovog strana. Odšao po health konju jedan. Kaka, Impe. Šta je? Impe. Šta je? Lever neki. Lever, ja povuku konju, no ništa se ne bi. Kad si povuku, a što mi ne govoriš? Malo prije povuku. Što mi ništa ne govoriš? Pa šta ću govorit konju jedan, pa ti džaba. Hajde, skači, napusti. Nisi ti budala, mogu ja te vreći. Hajde. Šta ću ja sad, Impe? Hajde, skoči. Pa moram. Pusti me, ja ću. Nemoj se nervirat. Nemoj se nervirat, sam polako. A te mi reći što? Zašto, kako, što? Prešu, Impe. Džaba se prešu. Jebem ti fes. Pa ljudi moji, nisam vrata potrefio. Imaš li helta? Ma šta imam, srce imam, Impe, pomaži ko vrata te molim. Možeš li da vidim? Pa kako ću? Ma nema teoretske šanse. Ma nemaš, je... I ne si smotan. Sve ću polomaš, majmune je smotan, i koja su vrata bila? Srednja majmune jedan, ajde sad. Jevo te fest, pa meni odavde svaka ista, ma hoću malo sutra, et vidiš ti sebe, laje i problema. Šuti, molim. Et, Impe će prić. Možeš prić, mati, aj fala bo. To je to. Ja sam prešao, sam što nisam prešao gdje treba, to je problem ljud, tako da ne... Ti sam sebi kriv. Pa, opa, ovo je bilo na muda što bi se reklo. Ništa od toga, idemo dalje. Slušajte ljudi, pokušat ćemo Impe još po dva puta, znači po dva puta imamo fore. Ukoliko ne uspijemo, znači nastavljat ćemo u live-u nekom ili u sljedećem video. Znači, još dva puta, ovo se ne računa. Hajmo još po dva puta i to je to, ali ozbiljno ti kažem. Ali ozbiljno, najozbiljnije, znači ljudi moji, ne znam šta da vam kažem. Opa. Ja ne znam što odem ovamo lijevo, ne trebam da idem ovamo lijevo. Znači još jednom Impe imaš ti furi. Još jednom imam, dobro. Ehe, još jednom Impe ćemo opet vratiti na dva puta. Sačka, još po jednom. Meni su već živci, mislim, udarili da valja. Znaš. Evo ga. Znaš, baš sam se nekako, evo vidiš, još me nešto vraća ovdje. Ne, sad je bugovo server, vjeruj mi, sad još po jednom, još po jednom. Vidli ste ljudi, i ovo je sad zabagovalo 100%. Znači, kaže difficult doors, kakav difficult doors, jebo ti, johoj. Što je ba? Šta je mama? Još po jednom ćemo. Pa oćemo 100%, vidio sam da spao ponovo. Sam polako, nemoj se nervirat. Kako da se ne nerviram? Dobro je, šuti, odlično. Pa jesti smatan čovjek, pa stvarno sam. Ja sam budalakom, vjeruješ, ja sam budalak. Ljudi, slušaj Impe, stani ovdje, ovdje ćemo da dijavimo ovaj video. Braćo moja, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šonte Impe, šta radiš to? Odo još jednom da pokušam. Ož materi. Gledaj me sad. Ajde. A, nemoj me gledati. Ljudi, pozdrav Šonte, vidimo se i čujemo danas u 3 live-a, u 3 sata na live-u, ja već ne znam šta pričam, aj poj.